Šest fantastičnih polučasovnih epizoda antologijske serije Grčka mitologija od 4. novembra na svim kioscima 3 sata neverovatnih avantura legendarnih junaka za samo 250 dinara. DVD Grčka mitologija. DVD Grčka mitologija 2. Neverovatne avanture legendarnih heroja. Novih 6 fantastičnih polučasovnih epizoda. Na svim kioscima za samo 250 dinara. DVD Grčka mitologija 2. Veliki svetski hit, najzad i kod nas. Nodi. Kako je Nodi spasio Božić? Još 10 epizoda Nodija na DVD-u. Na svim kioscima za samo 250 dinara. Neponovljive avanture najvećeg crtanog junaka. Nodi. Pokemon. Premijera na DVD-u. 8 najnovijih epizoda. 3 sata neverovatnih avantura koje do sada niste videli. U prodaji od 29. decembra. Na svim kioscima za samo 250 dinara. Pokemon. Se vozi kroz grad. Vidi, autiću, gospodin Iskra je još uvek u svojoj garaži. Hajde da vidimo šta radi. Zdravo, gospodin Iskra. Šta radi to ovoliko kasno? O, zdravo, Nodi. Samo sam ostao do kasno da popravim ovaj motor. Ostaćete duše budni. Pa ponekad ostanem budan do kasno da bih radio ili čitao ili čistio. Kada nema nikog, čini mi se kao da je čitav grad igračaka samo moj. Samo vaš? To zvuči zabavno. Niko ti ne smeta. Osim ako neko svrati da se javi. Kao ja sad? Ha. Pa dobro, laku noć, gospodine Iskra. Laku noć, Nodi. Hej, autiću, hajde noćas i mi da ostanemo budni do kasno. Mislim, ako sad odem na spavanje,
Samo ću da spavam, a kad spavam, ništa ne radim. Ali ako ostanem budan do kasno, pročitat ću novu knjižicu. Laf, af, af, rekla je mama kuca. I tako je krečno suče, mislim srećno kuče sklopilo okice i zaspalo. Kraj. Napred. To je bila moja kapa, a ne zvonce na vratima. To je bila dobra priča. A ne bih je pročitao da sam spavao. Šta sad da radim? Možda bi trebalo malo da počistim. Danju nikako ne nalazim vremena. Očistio sam i obrisao prašinu u celoj kući. Nemam više snage da čistim. Mislim da ću da odem u krevet. Čekaj, pa ne mogu to da uradim. Gospodin Iskra ne bi ovako rano otišao u krevet. Znam, otići ću da posetim gospodina Džamba ili Kegle. Možda će hteti da se igraju. Spavanje je dobro, al noćas je jasno, da u krevet idem jako, jako kasno. Ej, i kod gospodina Džamba su pogašena svetla, kao i kod Kegli. Svi u zemlji igračaka spavaju. Nemam sa kim da se igram. Čekaj, još neko je budan ovako kasno noću. Gospodin Iskra! O ne, čak i gospodin Iskra spava. Samo sam ja budan. To znači da su svi putevi samo moji. Hajde da se vozim, autiću! Je već prošlo 11 sati i još bar pola sata. Nikad nisam ostao buden ovako kasno. Ovo je baš zabavno. Možda bih mogao da se parkiram ovde i da smislim još neke zabavne stvari. Znam, mogu da odem, da posetim. Što to radiš, Nodi? Zdravo, Uško. Baš sam pošao kod tebe. I ti si noćas bio budan do kasno. Noćas? Smešni mali Nodi, jutro je, vreme je za ustajanje. Jutro? Kad se to dogodilo? Pre 2 sata, a ti moraš da podigneš pakete sa železničke stanice i isporučiš ih, sećaš se? Tako je, bolje da pođem. Malo Uško, zdravo. Da vidimo, da skrenemo ovde, onda tamo. Zdravo, Desi. Sad skrenemo vuda, a onda onuda. Mislim... Zdravo, Desi. Nodi, kuda ideš? Na železničku stanicu. Ali stanica je na onu stranu. Voziš u krug. Hvala, Desi. Radu si paket. Stvarno?
Malo pre sam prošao pored železničke stanice i video ih tamo na peronu. Stvarno? Znam da sam nešto zaboravio. Cijelu nedelju čeka moj novi šeširić. Nema problema. Ključ? A kako ovo da nosim? O ne, to je trebalo da odnesem gospodinu Iskri. Pitam se šta li sam njemu odneo. Ovaj novi alat svake godine izgleda sve čudnije. Muško, zašto voziš bicikl unatraške? Ne vozim, ti voziš auto unatraške. Jesi li čuo, Tiću? Ja vozim auto unatraške. Opa, izvini zbog ovoga, Autiću. Jesi li dobro? Zašto si vozio unatraške, Nodi? Ne znam. Mačice, sam umoran jer sam sinoć ostao do kasno budan. Šta si uradio? Nodi, noć je vreme za spavanje. Ali kad spavam ništa ne radim. Radiš, odmaraš telo, što mu je potrebno da bi sutra moglo da radi i igra se. Zato si danas toliko umoran. Ali gospodin Iskra nije umoran, a ostaje budan do kasno. Nodi, kad radim do kasno, obavezno prvo dremnem. Stvarno? Naravno, i zapamti, mladim ljudima poput tebe potrebno je mnogo sna, više nego odraslima. Mislim da se u pravu, neprestano zevam, sve radim pogrešno i suviše sam umoran da bih se igrao. Tako je, a kad se ne naspavaš dovoljno, možeš sutradan da budeš i namćorast. Onda ću da se pobrinem da od sad uvek dovoljno spavam. Hoću, hoću, hoću. Dobro je, jer ćeš sutra morati da isporučiš sve one pakete na prave adrese. Idem pravo kući u krevet, da moje telo može da se odmori. Nodi, suviše si umoran da bi vozio, ali imam ideju. Slušaj. Odlična ideja, Uško.